svima ljudima, ono... Ristić, do 2006. Ristić, danas ćemo snimati jasno što je njima. Pozdrav za vas još jednom i vidite klikove od Nikola Zlatić. Kad je Nikola Zlatić? I kad nije bilo teže, nikad nije trajalo duže, nikad se nisam smolio ovako, unem se danas čuda. Ja želim da pobegnem odavde, na polju još uvek sija sunce, sedim ovde na času, evo smora čuda. Nikad nisam mogao znati da ovako sporo prolazi sati. Kazaš mi što je sekunde brojim, jako je toplo i već se nojim. Ne znam više ništa slušim, samo želim da frekvenco zvoni. Nikad nije bilo teže, ja ne znam ko su ljudi ovdje. Kunem se, ne bacit ću knjige, kunem se, pocepat ću torbu. Ja za ovo nisam smoren, to nisam ja, ja sam previše smoren. Gledam kroz prozor i sve mi je teže, nisam od onih koji beže. Ona je jedini razlog zbog čega sam tu. Sada ću ti nešto reći, ovaj put se mora preći. Kao izazov se shvati, nauči uradi, više će znati. Zna da nije uvek lako, zna da nekad suzati oči. Nije sve toliko crno, ne daj nikom da te koči. Nasmeši se, razvedri se i znaj da uvek bit ću tu. Pogledaj me i seti se i u dobru i u zlu. Neću takvog da te gledam, neću odmah da se predaš. Shvati tek je počelo, život je jedan. Pokloni mi osmeh, pruži mi ruku i znaj da uvek bit ću tu. Pozdrav za Jaserštajna. Gledajte Nikolu Zlatković. Ja nemam kanal. I to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sledećem. Ćao! Ćao!